Čuvari Lazar, živo Lazar, što ne? Uroš radi, da. Tehnike. Čuvari Lazar, direktni. Ajde, što ćemo pričati? Čuvari Lazar, ajmo. Vidi. Ajmo, prijeti. Bude kime rangije. Dobro je, dobro. Dobar, ajmo Bojan. Koji su ovdje? Ajmo Bojan. Polako. Kreći se, ti, kreći. Kad ne treba, kreći se kroz nas, treba. Staj radi. Direkt. A ne da starčiš direkt, da znaš koji meni bilo. Kad da ne znaš što direkt mogu. Nikada se staći. Dobre. Dosta, ajmo tehnike dalje. Ugledaj se. Ajmo, Joko Veručik, koša nage. Joko Veručik, koša nage. Alo. Žinoma. Koji mogu ti? Ja. Joko Veručik, iri mi nage šestica. Mala beca, jesi. Ajde, radi pa šta? Šestica, ajmo. Ne gledaj u nas, ono. Zdu lomiš pred nas, ajmo. Ajde, nemoj da stojiš. Ovdje odradi nešto, ne stojiš. Krećeš se kao... Makar i pogrešno, odradi nešto. Isto je tu posle geša, ideš. Ono. Ili mi nadal. Mogu ja? Dođi. Imaš dve su. Ovdje kao. To ti je. Druga su. Ideš. Super. Idemo kao. Ne možda surati ništa. Digni glavu, pravi se. Tako je. Ali treba da platiš. Ako nije dobro radio tehniku, Iđi kime ostaje. na njoj nek platiš. Tenči nagi. O. Ajmo ti Bojana. Brankoviću, ustaj. Joko Veručik, tenči nagi. Lakše se govori. Pozdravite se sa Brankovićem, ajmo Bojana. Ajde, slobi ga. Ajde, ide malo, da dobiješ minus. Koga će da baciš? Ajmo, Nikola Janić. Nikola Janić, gdje? Ajde, vrati treći nagi. Dođi Miloš. Moram da složim. Ovo je treći nagi, gledaj. Uroše i ti. Joko Veručik. Znači, jednom sve polako.
slavi. To kad letiš jače, leti jače. Jasno? Pravi tipu, kako ti mu njegu? Lovite popa! Ajmo.